proputovao sam ja ceo svet. Video sam mnoga lepa mesta. Ipak, ne mogu da kažem da sam pronašao svoju sreću. Kisar je prokupački dragulj i za mlade, i za stare, i za pesnike, i za slikare. Ovde postaje jasno zašto ljudi vole Prokuplje. Pogledajte kako je to ušuškano u brdima.